Pozdrav i dobrodošli još jedno na moj Nail Art kanal. U današnjem videu vam pokazujem jednostavne prolećne nokte sa cvetićima koje možete uraditi za svega 10 minuta. Potreba vam je jedan bazni lak, u mom slučaju to je boja između ciklama i šljiva ljubičaste. Recenziju ovog laka imate na blogu. Naravno, možete odabrati i bazu u boji šljivi ili čak crni lak. Potrebno je da izdvojite i 4 laka uz pomoć kojih ćete raditi cvetove i tačkice po noktima. Preporučujem da odaberete vesele prolećne boje poput mint zelene i žute. Također treba će vam tačkalica, ukoliko je nemate kliknite na info karticu u uglu videa, to će vas odvesti ka videu u kojem vam pokazujem šta možete da koristite ukoliko nemate tačkalicu. Postupak izrade je vrlo jednostavan, mislim da ga možete ispratiti bez nekog mog značajnijeg pojašnjenja. Ako vam se ovaj video svidao, obavezno lajkujte i prijavite se na moj kanal klikom na crveno dugme subscribe, posjetite i moj blog bydaniela.com. Ukoliko vas interesuje bilo šta vezano za negu i ukrašavanje prirodnih noktiju, a mi se vidimo naravno u sljedećem videu. Ćao!